glavu okrenu i sa meni nije ni do kolena, zato ti me posluhi spominju, pa neka kažu da sam poludela, nisam dobila sve što sam tražila, neće meni sa tobom u mislima, nego njima sa njihovim lažima. Odlična pesma. Nije Mine Kostić, ljubav, ono više nije u šali, kad te vari, ljubav, on je samo boli glava, malo se i loše spava, s toma više ne vari. Ja volim Marine, vi ste ovo vrijem. Kako je to pesma? Koja je to stalo na studiju kući. Ako ti super kjeri da mi prodaješ, kako to daj sam u litu, kada me nešto zaboli, šta je život, šta baš na rođenju. Da me muči, da me voli i seče vene, ona mene blokira, ona me blokira. Jesi imala 4 godine kad smo slušali koji je bilo to pesmu? Upravo odjelo, šiti klub. To i bilo je mali signali, suve zove za ljubav, taj dim cigarete što ti šaljem ja, i noga gola, zagrodim ispod stola. Bilo je to i bilo je kao nikotin. Ja volim od Jelene Kalajuša, moj dragi. Prekinite, možda sad pozove.